se ovo dešava sa ovim mojim kolima? Hej! Prekinite kola! Dosta mi je više ovih zezanica. Prekinite da me zezate. Ne, tu mi telefon! Yes. Ode telefon u zemlju. Oh! Piwi kiwi! Piwi kiwi! Jo, što mi naravno kad se nadasio? Oh, čokolada! Tako da lepo bude blistavo. Nemoj da padeš, ubiće me, nemoj kola. Moću ja da se vozim. Joj. Vreme da vozim. Kola ne je živa. Joj. Piwi kiwi. Ko je to? Diše likuje. Jo, diše likuje, što si ušla unutra? Pa morala sam i ti si bila ovde. Ne mogu ti izvadim. Izgleda nam treba pomoć. Mogu ja pomoći. Ja se s mojom žvakom mogu sve da rastinim. Tako. Hvala ti, Chewie. Nema na čemu. Gde je moja ćerkica? Nedostaje mi ona. Ako budemo popravili, hoćemo negdje na piće i tako to, da gledamo sajam ponije ili... Mene poniji plaši. Jo, Bože, moramo da je pomognem da se ne smije tako. Ugnjavim na smeh. Hajde gledamo nebo. Ja mislim da je nebo baš lijepo. I ja, pogledajte ga. Jaj, sad je sunčano sa nečim ljubičastim. Kako je lijepo. Lijepo nebo. Pa šta to mi ljubičasto gore? Šta mislite? Ne znam, ne zanima. Da, samo gledajte u nebo i uživajte. Hej, vi šopnici, ljutajte se za mene. Joj, udari me u lakat. Joj, odu ja. Bye. Koje smo mi carice, brate. Da. Hajde da zovemo ostale naše drugarice da gledaju zvezde. Nebo više se reći. Da, ajde. Zovem ih mojim telefonom. Dobra ideja. Hajde. Biće najbolja žurka na cijelom svijetu. Jej! Hej, došli smo samo nas dve. Zauzete su ostale. Tako je, tražili smo ih telefonom, zvali smo ih, rekli su da imaju posao, znate, morali su da uči za onaj projekat u školi. Nije ni čudo zašto ste pričali da je izbacila Piwi kiwi ili koga već mama. Da, mislim, tako neke stvari, to ćemo preći, pošto to već nije stvar za izbacivanje. Gledajte nebo samo kako je. Kad bi se još neki šopnic pojavio kod neba. Ali nećemo to. Čekajte nas. Gledajte sad na nebo.
A, da, da. Da, da, da. Baš je lepo. Da. Novogodišnji praznici, ne pražnici. I evo čekam da pada snijeg. Hajde da vidimo kako je napolje. Mi jesmo napolje. Lepa je jelka, samo što je malo čudno. Meni se stvarno spava, drugarice. Okej. Stvarno ne znam zašto vam se spava. Vi ste neke spavalice. Ovo je pidžama žurka, pidžama žurka. 15 minuta kasnije. Šta? Već ste zaspale, vi čudakinje. Pardon. Lepo spavajte. Malo se plašim sama. Ne veze, mogu je to. Žempi! Šta ti je, čoveče? Bilo je kuca. To je samo kuca, čoveče, saberi se. Okej.